Naslovne dnevne štampe, druge važne teme ovog jutra komentariše Jelena Bulajić, pomoćnica glavnog urednika Lista Nova. Dobro jutro, dobrodošla u novi dan. I danas je posebno težak dan i za vašu redakciju, za redakciju portala. Danas je sahrana Vese Simonović i baš bih voljela da na početku pričamo o tom velikom čoveku i novinaru. Ti si radila sa njim u Blicu. Da, ja sam radila s njim u Blicu na početku svoje karijere, krajem 90-ih. Onda sam posle otišla, da kažem, u neke druge medije i sad smo opet zajedno krenuli u tu avanturu zvanu Nova. Pa, mislim, Vesa je onako bio jedan... Svi često pominju to da je Vesa, da kažem, jedan od poslednjih te neke stare generacije velikih urednika koji su jako zahtevni, bio jako zahtevan. Kod njega odbraniti temu na kolegijumu je bila ozbiljna stvar. I onda kad odbraniš, kad on kaže da, da, to može, može, a čekaj, šta je još ovo, a ovaj ugao, uvek vam nađe još nešto, uvek vas nešto još malo dodatno pogura, motiviše i to, to je bila velika stvar. I kad odbranite tu temu na kolegijumu, kad je s njim onako dodatno izbrusite, onda je to već ono urađeno pola posla. Položen ispit, ja. Da, da, bio. I bio je onom, kod njega nije postojalo to da nešto ne može. Ajde da probamo, moramo da probamo, naše je da probamo. I uvek smo išli tako i onda neke stvari jednostavno vidite da mogu, iako su izgledale nemoguće. Ali postoje strogi urednici, postoje zahtevni urednici, ali šta je to da strogog i zahtevnog urednika novinar voli, da ga poštuje, da ide ponovo da radi s njim kad god ga pozove u novu redakciju? Šta je to u vezi? Pa ja mislim da je to neki primer, znate. Vi gledate nekoga. Jedna stvar je kad je neko strog i kad vam neko nalazi zamerke zbog toga je to na što bi našao. Jedna stvar je kad vi sednete s nekim pa on kaže dobro, dobro, to je sve u redu, ali ajde sad vidi ovo, da li mi mogli ovo, šta misliš o ovome, ajde daj još ovo. Onda vi shvatite da to vas gura napred, da to ide ka nekom vašem poboljšanju. I onda kad osetite, kad vi i bez razgovora s njim pomislite e, možda bi mi on rekao još i ovo. E, verovatno bi mi rekao, a zašto nisi još ovo? I onda vidite da vi napredujete. Ja mislim da je to jako bitno. Ja sem Vese sećam se još nekih svojih urednika. Danas se sećam i kad ja pričam s nekim mlađim kolegama, kažem, e, nemoj ovo. Mislim, neke greške, razumete, postoje neke sitnice koje kad vam neko ukaže na pravi način, pamtite za čitav život. I da vam tu nekako stoji, da kažem, ono, malo mozgu iskoči. Da, to je kad pričamo o profesionalizmu, ali primijetila sam dakle da ljudi koji su radili sa njim, pa čak i oni koji su ga samo poznavali, a da nisu radili, govore nešto više od profesionalizma. Dakle, tu se navodi čast, ispravnost jednog čoveka. Manjo Vukotić u listu Nova kaže novinarčina, ljudina. Dakle, ta definicija njegove ljudskosti. Dakle, može li dobar urednik da bude, mora li dobar urednik da bude i dobar čovjek? Pa ja mislim da na kraju nekako mora, zato što urednik je taj neki koji vam daje to znanje, koji vam deli neko svoje iskustvo i verujem da to dobro rade ljudi koji žele da podele ono što znaju i što umeju sa drugima. Znate, nekako mislim da osoba koja je tako uskogruda i nije spremna da pomogne ljudima oko sebe, da teško može nekoga nešto da nauči, nekoga nešto ozbiljno i iskreno da nauči i da mu pomogne da sam napreduje. Tako da mislim da s te strane Vese, kažem, bio strog, bio zahtevan, ali bio isto kao što je bio zahtevan prema nama, on je bio zahtevan prema sebi. On je čovek koji je, mislim, bio glavni i odgovorni urednik, direktor, koji je obično ljudi koji su na takvim funkcijama nisu uvek u redakciji, ne moraju uvek da se... Ali on je tražio s nama vesti. On je nekad više nalazio vesti i nekih tema nego mi sami. I onda uvek pitamo, jo, gde je ovo Vesa našo? Gde je ovo iskopo? Koliko puta je morao da kaže ne? Ne moćnicima, ne. Dakle, da li tačno da je posle Sablje rekao Bebi Popoviću, vi ćete da kažete kako će novinari da izveštavaju? Pa dobro, ja nisam s njim nikad pričala o tim detaljima, ali on jeste imao, to je nešto što se meni sviđalo, on je poštovao sve, ali nije imao nikakvu vrstu
ni straha, niti neke to, znate, ljudi su onako skloni da se povuku pred funkcijom. Pogotovo ljudi kad su stekli nešto u životu, pa kad se boje da bi to moglo da bude ugroženo. Ne, ne. I Vesa nikoga nije kovao u zvijezde. On jednostavno, i kad bi mi pričali o ljudima koji su akteri političke scene, društvene, kulturne, to da, ovaj je dobar, ovaj je u redu, može, ovo je u pravu, ovaj nije. Ali je prema svakom imao određenu vrstu kritike i nije imao, bez obzira na ovako delovao kao dosta tih čovek, ali nije imao nikakav problem da direktno kaže šta misli bilo kome. Znači, tu nije pravio nikakvu razliku. A šta je umeće tu? Čini mi se da je to imao Vesa i da je imao Žare, Dragoljub Žarković. Koliko god njihova reč bila oštra, mnogi su se posekli o njihova slova, ali su ih poštovali i cenili. Dakle, evo, i o Žaretu, ali ajde da pričamo o Vesi sada. Ja ne znam da je neko rekao ružnu reč u poslu u kome se jako lako mlati sekirama i desujete su ogromne. Ja mislim da je to zbog toga što Vesa, onako kako sam ga ja doživljavala, on nije bio ostrašćen čovjek. Znate, on kad bi nekoga kritikovao, on to nikada nije radio sad sa nekim, za nekom ličnom nivou. On je jednostavno redao činjenice i upoređivao i analizirao. I s te strane je bio jako i zahvalan sagovornik da vam nešto analizira. Ali nije tu bilo neke lične ostrašćenosti, nego jednostavno on kaže da, to je tako, ovo je ovako, mi smo odrasli ljudi, šta to znači? I mislim da je to zato što on nije imao tu vrstu, bez obzira koliko on imao veliku strast za posao, za istinom, da budemo još bolji, ali nikada u odnosu prema ljudima nije pokazivao ni u svojim nastupima, ni u svojim tekstima, nije pokazivao tu neku ostrašćenost koja zna novinar da navede na pogrešan put. Ono što je njegov posljednji zadatak bio, i ovo je neki spomenik zapravo Vesin, jer znam koliko se mučio da pokrene list Nova. To je ostaje ovaj list, i Milenko Vasović danas baš na mestu gdje je Vesa objavljivao svoju kolumnu Sredom. Danas Milenko piše, njegov dugogodišnji prijatelj, i kaže da je pratiti Vesu nemoguća misija, i kaže da li će mi to sve nedostajati. Ne samo to, nedostajeći mi Vesa, neuhvatljiv, nepredvidiv, kao što će nedostajati svima, njegovoj čerki, onda njegovoj Ljilji, čerkama, majici, sestrama, njegovoj Novoj, svom Dorćol placu, prijateljima, i onda kaže i onoj Srbiji koja je u njemu videla svetionik, razum i poštenje, putuj prijatelju i moli se za nas, završava svoj tekst Milenko Vasović. Da li, dakle, njegov odlazak, koliko je to za Srbiju, za javnu scenu, za političku scenu u Srbiji gubitak? Pa, jest, kažem, svi pominju da je Vesa jedan od tih poslednjih velikih urednika koji su bili aktivni u novinarstvu i koji su nekako to novinarstvo činili, to našu profesiju, nekako velikom i izuzetnom. To su bili oni ljudi čije mišljenje ste želeli da čujete u svakoj prilici, i bili su u stanju da vas ponukaju na neko razmišljanje, da kada vam nešto kažu, čak i ako niste sigurni da je to to, da vas nekako usmere drugom pravcu, da vam otvore neke nove vidike. Ja mislim s te strane da će on nedostajati, nama će nedostajati, mi to sigurno znamo, i mislim da ćemo mi tek toga da budemo svesni u periodu u kojem dolaze. Sad smo malo u šoku i nekako idemo po toj inerciji, radimo kako mislimo da bi on želeo. I znate, to nas je sve zateklo, ali mislim da će se njegov odlazak tek videti, nedostatak taj. Evo, Voja Milovančević već razmišlja kao da je Vesa i dalje tu, i kaže sad bi on pitao dobro je li imate vi šta drugo da objavite osim moje smrti. Da, kada se sve to desilo iznenada, onda smo pravili novo izdanje večernje novina, i sad pravimo novu naslovnu stranu, i sad smo se mi svi bili okupirali time kao
o vesti, jer su ljudi zvali, stizale su izjave i to. I onda u jednom trenutku glavni urednik novina, Stojan Drčilić, kaže, molim te, čekaj da vidim naslovnu stranu. Pa sad da dođe ovdje mi je rekao, pa čekaj, ali ima nešto sem mene, hoće li nešto ljudi drugo da pročitaju tim novinama sem toga da sam ja otišao. Tako da jeste. A šta bi mu rekla danas kad stvarno nema ništa? Dakle, evo, naše vesti su trajale, sad radimo to, ajde da pričamo o nečemu. Šta, danas su vesti trajale 4 minuta, jel imaš osjećaj da nestaju vesti, da se ništa ne dešava, da staje sve? A jeste malo je zamrlo sve nekako posle izbora. I malo je posle izbora, recimo neke 2 nedelje, malo se nešto pričalo šta će biti, neće biti. I onda su se produžili ti rezultati nikako da stignu i čini mi se da su onda ljudi izgubili interesovanje i ko će biti u vladi i kad će biti vlada, da li će biti skupština. Na kraju ono više se niko to i ne pita i kao da to nikoga nešto više mnogo i ne tangira. Da li će biti vlada ovaj mjesec ili sljedeći? Mada duše, to je donekle razumljivo. Kad god bila vlada, opet znamo da 10 donose odluke i kakve će odluke budu i ko će da ih saopšti, tako da je manje više postoji taj neki da kažemo, zamor informacijama, ali ja nekako uvek verujem da je to sve nekako smišljeno plasirano. Koliko god imamo momente kada smo zatrpani informacijama, da bi se opet nekim manje bitnim sakrile neke mnogo bitnije koje određeni centri moći ne žele da se čuju. Tako da mislim da sad postoji ta neka letargija, neko umirenje javnosti, verovatno pred neke velike odluke. Ne znam, nisam sigurna. Pa, teško je napraviti novine u danima kad nema vesti, ali evo, Vesa vas je naučio da na naslovnu stranu stavite stvarno udarnu priču. E, radi se o tome da je godinama slučaj pranja novca u SNS-u i vi pišete o tome da je istraga o pranju novca u SNS-u pod oznakom strogo poverljivo. Samo da podsjetimo na taj slučaj. Dakle, to je onih 40.000 dinara, je li tako? Da, to je onaj slučaj, mislim da ćete se možda svi najbolje setiti toga, to je ono kad je predsjednik pokušao to da opravda, pa kad je rekao sedimo u kafani, ja i još jedan, pa dođe treći, pa bi mi to, pa bi onda uloži pare, da stranci, ali postoji limit, pa raspodeli nama. Mislim, to je 2014. 2014. To je u stvari izveštaj Agencije za borbu protiv korupcije, koja je pravila ona njihov redovni, mislim da je to njihova zakonska obaveza, redovni izveštaj o finansiranju kampanje. I onda su našli da je konkretno, kada je u pitanju SNS, bilo dosta slučajeva da su ljudi koji su korisnici, recimo, socijalne pomoći uplatili određene donacije za kampanju, što je, morate priznati, izuzetno čudno. Onda su pri tome našli da je veliki broj uplaćivao isti iznos koji je bio taj limit. I naravno, taj slučaj krenula je, agencija dostavila izveštaj tužilaštvu i od tada tužilaštvo ćuti o tom slučaju. Naši novinari su se setili da malo podsjetimo i da neke, da kažem, stvari koje su se dešavale prethodnih godina. Pokušavali su od tužilaštva da dobiju informacije i tužilaštvo je reklo da je to u stvari strogo poverljivo. A kako može da bude strogo poverljivo? Pa ne može, ali mislim, ovo je zemlja Srbija, sve može da bude strogo poverljivo, pa i to kako SNS trošio pare i odakle mu pare. Bez obzira što strogo poverljivo bi trebalo da bude samo ono što može da nanese i to ne tešku štetu interesima države Srbije. Ja ne znam kakva je to uopšte šteta, pogotovo ne teška šteta koju bi neki izveštaj iz kog bi mi saznali ko je kako finansirao SNS 2014. moglo da našteti Srbije, ali očigledno u tužilaštvu smatraju da mi. Misliš da će dobiti epilog ovaj slučaj? Pazi, sad shvatam da je to 8 godina. Dakle, 8 godina ode priča u zaborav. Vi ste iskopali iz zaborava. Pa da, pa mislim, ali sad kad bi sad krenuli malo detaljnije, tih priča je jako mnogo. Mislim, mi se više ne sećamo nekih priča, nekih afera pre 6 meseci. I to je ono što ja kažem, to pokrivanje u medijima. Non-stop imate neke nove informacije koje pokrivaju neke stare i to je, mislim, neki su baš dobro izučili kako se vodi medijski rat. E, a šta ćemo sad sa ovom ratnom pričom? Dakle, specijalni izaslanik Nemačke vlade juče je bio u Beogradu i sastao se i sa predsjednikom Vučićem, ali i sa predstavnicima opozicije. I piše danas da je njega zanimala buduća, sad taj deo je interesantan, opoziciona strategija. Osim toga što su rekli da neće delovati u jednom poslaničkom klubu, to su mu rekli, ali da li su imali
šta drugo da mu kažu oko svoje strategije? Pa ja nisam sigurna. Mislim, ja bi se pozitivno iznenadila da jesu. Nadam se u stvari da jesu, ali nisam sigurna zato što nekako opozicija je u toj izbornoj noći već nekako pokazala se da je u potpunoj defanzivi i od tada njih jednostavno nigde nema. Njih jako malo ima, ništa ne podu... Mislim, ja shvatam da su oni očekivali bolje rezultate i mnogi su očekivali bolje rezultate, ali valjda treba kada ulazite u tako jedan ozbiljan projekat kao što je izlazak na izbore, kada potrošite i snagu i energiju i resurse, morate da imate plan posle toga šta ćemo pod jedan ako se desi to i to, pod dva ako se desi to i to, pod tri ako se desi to i to. A oni su nekako u tom trenutku, u izbornoj noći, kad nisu rezultati bili kako ih oni očekuju, na kraju krajeva kad su vidjeli da postoji jako mnogo neregularnosti, koje verujem isto da su uticale na to da rezultati ne budu kakvi su ih oni očekivali, oni su nekako kao da su zapali u neku letargiju, kao da su zapali u neku duboku depresiju i sad ne znam ko će iz toga da ih izvuče. Ali evo, kao da se deli do izbora i od izbora, Marinika Tepić piše danas RTS-u, rukovodstvu RTS-a, i postavlja to pitanje, a gde je opozicija ovih mesec dana posle izbora? Gde je onaj pluralizam koji je obećavan da će biti standardni? Pa to je, mislim da je to još jedan pokazatelj toga da je taj i pluralizam i ta neka demokratija, da je to sve veštački bilo stvoreno. To isto, mislim, kao što imate s vremena na vrijeme te neke priče, ne znam, podele u SNS-u, pa ovo izađe, ne znam, Đukanović, Zorana Mihajlović. Ja verujem da postoje podele među njima, ali to je sve, budimo iskreni, kad izađe u medije strogo dirigovano da se pokaže neka demokratičnost, neka različitost, kao, ali nažalost, kod nas nema pluralizma u medijima, pogotovo da je, ne u mainstream medijima, mi ovako sa strane što pokušavamo da dobijemo jednu i drugu stranu i da osvetlimo problem sa različitih strana, mi smo u manjini i to je činjenica. RTS, televizije s nacionalnom frekvencijom, sve to je još uvek jako, jako daleko od bilo kakvog pluralizma. Da, ali ono što je tema u svim novinama jeste Makron, jeste njegov predlog o zajednici političkoj evropskoj zajednici. I sad, šta je to? Je li to čekaonica? Da li je tako, ono, ajde, vi samo čekajte, desit će se, a možda i neće, vidjet ćemo. Unija zove sa jeftinim kartama. Je li da? Za ovaj drugi razred, jel? Da. I kaže, on je predložio stvaranje Evropske političke zajednice kako bi se povećala saradnja Evropske unije sa drugim evropskim državama. Pridruživanje toj zajednici ne bi moralo da znači da ćete ući u Evropsku uniju, niti bi ona bila zatvorena samo za one koji su napustili Uniju. Voleo bih da lično od Makrona čujem sve u vezi sa ovim predlogom. Vučić nije hteo da komentariše ideju Makrona. Pa, mislim, ja verujem zbog toga što, mislim, to je jedna ideja koja nas udaljava od tog ulaska u Evropsku uniju, koji je, mislim, i zbog naših razloga daleko. Mislim da je to, dobro, Evropska unija već nekoliko godina sebe preispituje oko toga da li na koji način treba da se širi. I to upravo Makron to radi. Da, i nije to prvi put Makron rekao. On je već imao takve izjave. Drugo, sada Evropska unija je posle odlaska Angele Merkel u nekoj, da kažem, krizi liderstva. I mislim da Makron koristi tu situaciju da se nekako malo bolje pozicionira, jer nemački kancelar, bez obzira na sve njegove kvalitete, on se još u tim nekim stvarima, budimo iskreni, uhodava. I verujem da Francuska tu vidi svoju priliku, a Francuska je ta koja i ranije imala tu priču o baš Makron, o toj Evropi, da kažem, u dve brzine i o tome da postoji ta stara Evropska unija i neka okolo zajednica pridružena gde verovatno u Parizu vide nas. Pa da li je to pošteno da se kaže aj čekaj ćete ovde ispred vrata i to je mesto za vas? Ili to što Nemci govore da je nama mesto u Evropskoj uniji, a evo 20 godina smo na tom putu i nikako da se približimo? Pa ja sam uvek za tu, da kažem, politiku otvorenih karata,
mada ono, generalno međunarodna politika nije takva, nije, zato da. Novina, a ne političar. Ali bilo bi poštenije, ali to zaista, to vam niko neće reći. Pa i to kako Macron šalje te poruke, on će, ja verujem, u nekom trenutku kada bude pričao sa predstavnicima Zapadnog Balkana, reći da, to je ideja, ali vi svi imate šanse i to. Ali kada se sastao, ne znam, sa Šolcom, onda su rekli to što su imali, on je provukao tu svoju priču, tako da verujem. Da, bilo bi poštenje da nam se kaže, ali mislim da nam se neće reći. Jel bi bilo pošteno da nam se kaže koliko će struje poskupiti? Dakle, znamo da hoće i svi kažu da hoće. Demostat jedino kaže 30%, ali zapravo i to niko ne potvrđuje. Ne zna se koliko će poskupiti. Pa, jel bi bilo pošteno da se sad kaže spremite se, spremite novčanike, nemojte da trošite na gluposti? Pa bilo bi pošteno, ali neće nam reći. I kad nam kažu, to će biti izvedeno na taj način da ćemo mi pomisliti, evo, pa dobro je moglo da bude i gore. Ja nekako, mislim, ja poštujem to što radi Demostat, ali meni je, da budem iskrena, ta njihova priča delovala više u službi toga da se javno mnjenje pripremi na to. Jer, pazite, 70% za privredu je, a 30% za domaćinstvo. Znači, šta to znači? 30% ode struje za domaćinstvo. Prošli put je otišlo 3-4% kad je poslednje poskupljenje. Misliš da ljudi budu srećni ako bude upala od toga? Pa, podsjetit ću vas, tako je bilo slično i sa onim smanjenjem penzije. Biće smanjenje penzije drastično, pa oće, neće, pa je onda predsjednik izašao i rekao pa da, smanjit ćemo, ali nećemo baš toliko, i onda su svi pomislili, eto, dobro smo prošli. I za kraj, Ministarstvo zdravlja koči podizanje starosne granice za vantelesnu oplodnju. Šta je obrazloženje? Ona je trebala da bude podignuta na 45. Sa 43 na 45. Pa nema obrazloženja. To je u stvari to je ključ svega, što vi vrlo često ne dobijete odgovor na to kad pitate zašto, nego samo dobijete onako jedan muk. A sve je spremno da se finansira? Sve je spremno. Republički fond za zdravstveno osiguranje kaže da su oni sve pripremili, da su oni pripremili i taj pravilnik, protokole, sve. I sad samo taj promenu pravilnika treba da odobri određena komisija koja postoji pri ministarstvu, ali komisija na njihov predlog ćuti 2 meseca. I sad niko ne zna zašto ćuti. Znate kako je to, ćuti se, zaboravi se, a to je, podsjeću vas, to je bila jedna od stvari koja je isto tako obećavana pred izbora. Nije bilo tog izlaganja predsjednika i predstavnika vladajuće koalicije koji nisu rekli evo sad ćemo pomeriti natalitet, pomerit ćemo granicu sa 43 na 45. Pomerit ćemo, međutim ništa se ne dešava. A to je, koliko sam shvatila iz te priče koju smo mi dobili iz fonda, vrlo prosta stvar. Komisija samo treba da aminuje. Dobro, hvala ti na tome što si ovog jutra izdvojila vreme da dođeš na N1. Jelena Bulajić, pomoćnica glavnog urednika Lista Nova, govorila je za N1.